Spano, mi Ho fatto papà questo spano. lungo mesi. Panese. Io mi tenevo dato un cane. Ho prilic. Ma sono sangue? Ho prilic. Mese sbaglio. Che si ho detto a mese? Ho di shallow. Ho detto tre mesi. Ho di shallow. Ho di shallow mi è bello. Ho di posto. E di sto fish. A posto sono spagni. Он кумай. А где ты купил это? А он живет в Будве, он не живет в Судьбе. Как вы говорите? Да, короче, как из иностранства ты била. Приятельница из иностранства. Тут ты била. Кума и она. Ты на пашу студию или в Црна? Да, отца. Не знал, где била пашу студию. Знам, где била. Мислила сам, где я звала. А ты он... Не, две Црне. Из Белг. Ваня и Дарца. Сама моя, мисли, ты так била. Из Белг. Ко? У студию Касуана. Ты женянина, я из Белг. Само что я живу в Белграду 20 года. Да. Hvala. A gdje su su prohodni? Evo godinu i... A u vezi ovako su... 5 godina. Čekaj, sad u februaru, 6. februaru, 5 godina. A gdje si Andrej upoznala? Mi smo se zabavljali pre 6 godina. Ozbiljno? U Budvi smo, ja sam živjela u Budvi. I tamo smo se upoznali i ovaj... I što ste nas kinuli? Pa ne znam, ja sam bila u fazonu, ja sam se vratila za Srbiju, a on je ostao tamo i treba da dođe, ali... Ja sam se nekako sklonila, što je on je onako, pa htjela sam. A koliko dugo ste bili tam zajedno? Nešto kratko. Mesi nešto tako nešto. Bez veze. Nisam razmišljala o njemu kao nekom dečku. I pomirite se sad. I sad smo stari i oboje, on i ja prošle 6 godina. I zreli i sve, definitivno nam tada nije bilo vreme. On je bio veren. Raskinuo je veliku prugojnju i nešto dana. To sam sad sve svadila, nisam ni znala ništa. Nisam ga videla, znači. Da. I onda se tebi javio. Čuli smo se koje ovo se tebi javio, da se to desilo javno. Ovo su slova. I došao sam do Beograda i tako smo pa. I koliko si sad zajedno po drugi put? Koliko si sad zajedno? Pa ne znam. Po drugi, mjesec, dva, tri. Pa mislim da je tri. Nemam pojma. Ja, dobro. I na kraju ću isto, mislim, sve naš početak je samo ovdje. Računaš i ova dva što si ovdje? Pa da. Znači mjesec dana sam. Mjesec dana sam. Pa da. Možda malo jače, možda malo jače. Ja ću izaš u Budvu ili će onda dođe u Beograd? Ići ćeš u Budvu ili će doći on tu? Ja ću ići za Budvu sigurno sad na leto, on tamo radi. Kod njega? Da. A ja ću doći u Beograd. Na posla pa ne? Ja ću doći u Beograd. Preko zime bi bili u Beograd, to je bio dogovor sad prema što sam došla, ni znala da ću dolaziti ovdje. Da on bude preko zime u Beogradu, a preko leta da budem u Budvi. Što on mora zbog posla, a meni je sve jedno. Super, dogovorite se. A tvoja mama je li ga prihvatila? Pa, sad znam da jeste, zato što se čuje, čuje se svaki dan, kaže i on i ona. Da se čuje se. On je 88, tako? On je 88. A tato je li baš izvijek što tato? Imam, samo što moji nisu zajedno. A imaš dobro rode s otcem? Pa onako, na distanci više, ali sad u posljednje vrijeme smo onako postali prisniji, tako da. A imaš brata, sestru? Ozbiljno, tata iz drugog braka je se oženio opet. Ne, on je bio oženjen, još uvek je zvanično oženjen. On s tom ženom živi, 5-6 godina pre moje mame je prestao, ona živi u Nemačkoj. Nego nikad se nije razveo zvanično. A s tvojom mamom koliko je bio? Pa je jedna, pa je jedna 15 godina. Dugo. A ta žena je znala? Ma da, ali oni nisu zajedno. Da, da, mi su završili pre moje mame. Da, samo vi su na papiru. Samo na papiru nisu završili, niti će ikada. Mislim, moj tata ima 69 godina. Sad će u aprilu. On je stariji od moje mame, 12. pokojina. On je 61. godina. Stariji od mame. I šta, nisu mogli zajedno? Pa nije, nije išlo. Nisu zajedno, eto već. Ajde, prije 14 godina. A tata odakle ti je? On je rođen u Kikindi, ali u Zrenjaninu. On je Slobodan i on... Slobodan u...